I prvi sam ljudi došli u još jednoj epizodi Skyhouse. Ovo je 4. epizoda Skyhouse-a. Evo, vidimo šta ćemo danas raditi. Danas ćemo pravit ćemo danas, ja ne mogu sjeti se. Danas ćemo pravit ćemo ovo, mini bašnicu, pravit ćemo mini bašnicu i ove krave ćemo stvarati. I sada prvo što će biti, to će je, samo ja ovo iskopam. Mini bašnica će, pa vidi to drvit izrasu. Mini bašnica će biti prvi regenerator. Ona će biti, još jedno drvo. Ona će biti ovdje negdje. Tu za početak će biti, a poslije će biti negdje tamo. Tamo. Šta ja znam, da vidimo sada da uzmemo zezadanje. Morat ćemo pocepati. To je dosta. Jedno drvo. Treba će nam štap. Sada metal. Tako je. Sad ćemo malo vratiti i idemo poseći ovo drvo. Evo ga, ne mogu se sjetiti opet kako se zove. Odmah ćemo staviti tu. Evo još jedno. Ćemo staviti tu. I još jedno to ćemo staviti tu. I još dve. To ćemo čuvati. Dobro, sad ćemo ovo staviti tu. Napravim ja još. Tako idemo sada malo kopati. Ovo nije normalno. Evo ga noć. Idemo spavati. Ja sam se uplašio, mislio sam da se zapalo vatru. Beži na spavanje. Ja što je bio dobar. Ovaj Jugi kravet. Ne kravet, nego ja ne osjetim kako su. Idemo kopati još. Što je bio dobar Jugi dušek. Da. Uzet ćemo jedno 30 komada, pa ćemo praviti.
Ja, što je dosadno. Ovo je samo raditi. Uzet ćemo 40, hajde. 10 ćemo ostaviti. I još jedno i to je to. Jabuka. Moramo jesti nešto. Znači, rekli smo 10 ćemo ostaviti. Tako, 30 ćemo iskoristiti. Imamo 60. Evo tako. Sada ćemo ovo ovdje iskopati, to tu. Hajde, pokupi. Nije ovo nije to. No, nema veze. Tako, idemo sada po zemlju. What the fuck? No šta ću ja sada saditi? Jao, majke moja, zašto se ovo meni dešava? Jao, ho ho. No nemamo zemlje. Smijamo je. Jao, zašto se ovo meni dešava? Ništa. Javite ga koliko zemlje, toliko. 1, 2, 3. Šta ću ja raditi sa 3 zemlje? 3 kockice. Dobro, sada mi treba seme, blok trave. Šta će mi on? Ne možemo ništa napraviti od njega. Samo ga možemo izbaciti. Kamena motika, dobro je. Dobro, to smo posijali, sada sada trebamo napraviti vodu tu, da stavimo vodu. Samo malo, ja da ne izgubim ovo, to je ovo staviti to. Ne, ovo to ćemo ostaviti, kad ovo samo to možda propadne.
Još jedna jabuka. Još jedno drvo. Kod prve. Što više treba, to bolje. Dobro. Ovako. To će biti tako. Ovdje je voda. Ne! Evo ljudi. Sad sam htio upasti. A kofu imamo? Imamo kofu, to je dobro. What the fuck? Gdje mi je stalni izvor vode? Gdje mi je... Ljudi, sada ću napraviti novi stalni izvor vode. Jebem im svim, jebem, oni su im jebem. Ovo su prevaranti, to 100%. Daj mi roko, pomoći. A evo zemlje. Sad čekajte se ovdje. Samo. Lule, otiđu me. Ti kaži me da nam tako? Ne to moja bala ništa. Ovako. Tu i tu. I tako sada ako... Jeste, to je taj stalni izvor vode. A vidite gdje on hoće pobeći. Sunce ima. Ne. Nisam trebao da pravim. Jao. Nemo da urobit, ne mogu se baviti sa tim solom. Dobro je. I ništa ljudi, opet ostali smo mi bez našu farmu. Ostali smo i bez krama. Aha, sad voda može izraziti. Ma koji? Eto, ne može izraziti. Da, zaboravio sam staviti baklje. Baklje, 4 baklje, tako. I ovdje sam zaboraviti staviti.
Eto ljudi. Kad su prošle 15 minuta, ja to ne znam. Samo da isjećemo ono, treba da stavimo novo da bi moglo rasti i tu ćemo završiti ovu epizodu. Dobro, evo ja sve stavim. O jebem ti zombije više. Ja ne znam šta su oni zombi. Gdje su oni više? Gdje su oni to? Gdje ima? 8? To je premalo. Tako da imamo. Naša baštica radi. Dobro. Gdje imamo i peska. Imamo peska. Treba će nam jedan, to je medijan, treba ti. Nekih to. Tu ćemo posaditi šećernu trsku i to će biti kraj ove epizode. Znači treba će nam voda. Dobro, sve tu. Pa to vidi, ta pšenica već je počela rasti, tako je. Ovo, samo idemo pokupiti ovo i 17 minuta. Ljudi, samo da bacim na renderovanje i to će biti to. I da uploadujemo i gotovo. Baklje. Tako. Što sam se zbunio. Ma jebem ti više ovo, šta se dešava? Uganj. Jedan štap. I evo ga. I ljudi, hvala ako ste pogledali ovaj klip i vidimo se u sljedećem.